Podigne visoko kume, tako. Nek se vidi. Krećemo? Naravno. Jeste spremni? Naravno. To, samo napred. Nikad spremni. Autobusa još nema. Ne čujem ti glas, dve godine, sad se bar oglasi da znam da si živ. Dobar dan, odakle ste? Iz kojih grad? Odakle ste? Od kada ste? Od Razgrad. Razgrad. Da. Koliko ima rejsa vaša? Pet. A iz druge firme?